I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu, danas igramo Croc Rec. I da ljudi, ajmo na... ovo se još nije izgradilo. Inače, ovo je moj novi konj, to jest kobila. Inače, što sve imam, to su kobile, nemam nijednog konja, tako... Dobro, nebitno, uglavnom, vi meni predložite kako da nazovemo ovu kobilu. Sesina, ne, dosta su dvije sesina, stvarno. Moramo malo sad promijeniti, da. Tako da, ajde sad svi u komentare pišite kako da nazovemo ovu ljepoticu. Baš je lijepa, jel? Zar ne? Da, baš je lijepa. Inače, ljudi, u opisu videa dole imate moju Facebook stranicu i moj Facebook profil. Tako da, ono, lajkujte Facebook stranicu da, ono, znate uvijek kad izađe nova epizoda, ono, da budete prvi, napišete prvi. Tako da, slobodno lajkujte Facebook stranicu i dodajte me na moj profil. Ako želite, jer što da ne. A sad ajmo mi da krenemo. Da, uglavnom ljudi, htio sam nešto radim u ovoj epizodi, a to jeste da letimo. Imam tu elitru, samo što i muverova. Muverova krila, da. Inače, muver mi je posudio ovu elitru, ili elitru, kako god, ono... Jednostavno da je isprobam, pošto nisam do sad nikako koristio na Croc Recu. A planiram da odem u End i da ubijem ja zmaja i da dobijem elitru. Znači da bude moja elitra. I kao što vidite imam 41 level, tako da možemo mnogo dobrih stvari enchantovat. Šta je ovo, gradski list. Gradski list, lolomail, da ima šta je pisao. Okej, ovo ću pročitat poslije. Uglavnom, ja mislim da sam vidio jedan poklon ovdje, da. Imamo jedan poklon, pa ajde da otvorimo. Evo, mala sitnica, baš da imamo... What the fuck? Šta? Ne. Ovo je previše. Ovo je stvarno previše. Brate, ovo je najbolji poklon koji sam ikad dobio na Minecraftu. Dobro, svi pokloni su, ono, dobri, ali... Ne može se nijedan porediti s ovim, definitivno. Stek dijamanata, čovječe, u poklon, ja ne mogu da vjerim. Emeraldi... Knjige, name tag... Oh my god, ovo je stvarno previše. Shovel, silk, touch, efficiency 4, wow. Wow, ovo je... Hvala ti puno, Teddy. Ono, ne znam stvarno kako da se zahvalim, jednostavno hvala ti puno Teddy, ovo je jedan od najboljih poklona koji sam dobio na Minecraft. Hvala Teddy još jednom, a mi idemo sad da, šta ćemo da radimo sad, nemam pojma. E da, sad ćemo da enchantujemo, tako da imamo šta imamo ovdje, imamo nekih stvari koje sam već imao. I sad možemo da ih enchantujme. Svi znate da sam imao jako dobre stvari i da sam ih izgubio u endu. Šteta, ali dobro, imamo sad i levela i svega, možemo svega dobro dobiti, ali ovo nije dobro. Diamond boots, okej, malo su potrošeni. Ovdje imam nešto začarano, dobro, mislim, ovo je dobro. Treba nam samo feather falling. I da, ovo je ekstra, ovo je predobro. Uglavnom, ajde potrošimo ovaj jedan level da, ono, resetujemo ovaj enchant, pa dimo šta da možemo sad dobiti, Unbreaking 3. Pa, brati, što mi ne daš nešto dobro? Šta ovdje možemo dobiti? Depth Strider 3. Depth Strider 3 imam, to mi ne treba. Morat ćemo potrošiti još jedan level, što nije ni malo dobro, ali ajde, šta možemo ovdje dobiti? Protection 4, ali ja mislim da gore imam poklon Protection 4 buce, tako da... Ajde prvo da im šta imam gore, pa ću donijeti ovdje jednostavno ono, što da ne. Kiša pada, ja sam smanjio zvuk kiše jednostavno da ne čujete jer ružan je zvuk stvarno. Okej, da li je kiša prestala? Nije. Zašto nije prestala kiša? E, šta imamo ovdje? Imamo respiration, protection, ovo je odlično. Ovo je odlično, znači jedan jako dobar helmet. I ovo je dobar chestplate, tako da mogao bi dobiti i da ih spoji, ali ne, ja mislim da bi to potrošili puno levela, tako da ne. Protection 4 buci, ekstra. A kakve su knjige? Knjige su Projectile Protection, Unbreaking 2 i Unbreaking 2. Okej, nije loše, ali ne treba mi. Ne znam da li da dobijem Protection, da začaram na Protection 4. Možda bi bilo super, možda bi dobio jako dobri stvari. Ne znam da li mogu spojiti Protection 4 da dobijem Protection 5. Da li postoji Protection 5? Ne vjerujem. Protection 4! To, da ima šta ovdje možemo... Daj Feather Falling! Okej, začarat ćemo ovaj chestplate. Samo Protection! 4 nije dobro, ali dobro, ajde, nema vezi. Šta ovdje možemo dobiti? Unbreaking... Feather Falling 3!
to mi je trebalo. E, odlično, odlično, možemo sad spojiti. E, sad ne znam koliko će mi otići levela ako potrošim, to jest ako spojim ove buce. Samo da ne ode puno. Okej, okay, ja sam mislio da ovo piše 3. Ali ovo je 8 levela. Tako da nećemo još spajati dok ne enchantujemo još malo nekih stvari. Leggings. Leggingsi nam trebaju definitivno. Šta možemo dobiti na leggingsima? Unbreaking 3. Ne. Imamo ovdje još jedan chestplate. Ja mislim, nisam siguran. Evo ga, mislio sam da ga nemam. Ono, zaboravio sam potpuno. Šta sad možemo dobiti na chestplate-u? Fire Protection 3 nije dobro i na ovom Protection 3. A dobro, ajde potrošimo, mislim, ne bi da se još zadržao na ovom enchantu, tako da uzet ćemo Protection 3. I samo sam dobio Protection 3, pa ja sam Baxus najveći. Uglavnom, dobro, to je to što se tiče enchanta, tako da sad ću staviti ove neke stvari na sebe. Ne, prvo ću da završim s ovim stvarima. Dođi, da spojim ovaj Feather Falling 3 i Depstrider. Okej, okay, imamo jako dobre buce i možemo spojiti s ovim, ali nije mi sad potrebno, možda neke stvari druge neću moći spojiti koje mi trebaju, tako da... ajde, trebam sad da napravim jedan jako dobar bow. Zašto? Pa da vam kasnije pokažem kako da letite neograničeno sa Elytrom. Da, to će vas jako zanimati, vjerujem. Tako da, ajde spojit ćemo ova dva bova. Ovako, 6 levela, dobro, svejedno je. Imaćemo punch 1 i sad kad spojimo sa knjigom imaćemo punch 2. Za ova definitivno treba bow sa punch 2. Infinity čak i ne treba ako imate puno ovako strijela kao ja, ali može poslužiti stvarno. Tako da ja ću sad ovaj bow koristiti za neograničeno letenje sa Elytrom. Uglavnom, sad možemo krenuti na letenje sa Elytrom. Mislim da vas to najviše zanimalo u ovoj epizodi. Tako da šta je potrebno da ponesete kad idete u ovo letenje? Treba da ponesete hrane, zato što ćete sami sebe ranjavati, da tako kažem, i trošit će vam se hrana brže. Mislim, hunger, tako da treba će vam jako puno hrane da jedete u zraku, zar ne? Ja te hrane sad i nemam. Uglavnom, ovdje imamo hranu od poklona, to je odlično, eto sad imamo dovoljno hrane i možemo da se bacimo, na letenje. To je dobra rečenica. Možete čak sa 5 blokova da počnete letiti i da odletite u zraku, ono nevjerovatno, i da letite zauvijek, ali to nama i nije sad potrebno, mislim, ne bi da se mučim, ali može. Tako da mi ćemo naći nešto više, da nam bude lakše. E, super, mislio sam da ovo neće biti ovdje pa da se neće moći popiti, ali mogu. Hvala ti Luka što si mi ostavio ovaj kart, i sad možemo da se bacimo na letenje. I evo nas, ovo može ići dole, što ne ide dole. Ne znam, izvini Luka ako sam nešto pokvario. Uglavnom, ovo je predobro, ovo vam čak i nisam pokazao, opa, eno ga tamo. Creeper, tako da, ajde mi njega da ubijemo, da ne bi uništio slučajno nešto ovdje. Mada i ne može, koliko ja znam, ali dobro, uglavnom, svaka čast Luka, stvarno ovo je ekstra odradio, ono, velike pohvale, tako da, ja čak i ne znam da letim s ovom Elytrom, onako obično, tako da, ne znam, sad možda se ubijem, ali nadam za neću. Tako da, bacit ću se dole u vodu, za svaki slučaj. Uglavnom, idemo, ljudi, možemo da krenemo. Po mraku letimo, što je super, da. Idemo, 3, 4, sad! Opa! E, i morate, evo ovako? E, evo ga, kao što vidite, samo morate naći dobar ugao i udarite sebe ovako. Evo ga! I samo letite, nevjerovatno je stvarno ono predobro. Možete letiti zauvijek, pogledajte, evo. Jednostavno sami sebe odbacujete i sad ću se ponovo vratiti gore kod Luke. Lukinog drveta, to jest na vrh Lukinog drveta. Samo morate lijepo ovako ugao naći. Hop, hop, nemoj mi sad reći. Evo ga. To, bravo. Kako je ovo nevjerovatno, stvarno predobro. Jako mi se sviđa. Ajde, udari se. To, bravo. Mogu bi ovako letjeti zauvijek, stvarno ovo mi se jako sviđa. Hop, nisam lijepo sletio. Evo, kao što vidite, troši se hrana nevjerovatno, tako da morate jesti. Evo nas, sletili smo ponovo. Uglavnom, ovo je jako dobra stvar, samo što na kraju izgledate kao jež. Al, to nije veliki problem. Idemo, 3, 4, ne, moram u trećem bicu. Sad, ajmo, bravo, ajde sad, udari se.
Bravo, pogledaj, evo, samo nađete jako dobar ugao i to je to. Vidite kako sam brzo došao do svoje kuće. Ajmo se sad okrenuti, prebrzo idemo. Opa, idemo dole, sleti, bravo, od Lukinog drveta smo došli do svoje kuće. Ja mislim da bi čak mogli 5 puta otići do kuće i vratiti se gore, otići, vratiti i sve tako. Ajde da probamo sad sa manje visine da ovo uradimo, to jest da se probamo popet na ono drvo. Ajde, ja mislim da će biti challenge, ali ajde da pokušamo. Idemo. Opa! Udari se! Evo ga! Evo ga, to je to, kad ovako krenete malo više, onda se bude lakše, ali samo trebam da se udarim, a ne mogu. Evo ga, bravo. Samo da se ne ubijem ovako, čovječe, nisam do sad gledao nikako srca. Evo ovdje brže čak letimo, zato što ima ovaj beacon. Evo ga, možete u zraku jeste ako želite, nije nikakav problem, mislim ono. Ajde, udari se, tako. Idemo, To vam ja govorim, evo, vratili smo se na drvo, čak sa onolike visine, čovječe, mi smo se ponovo vratili na ovo drvo. Jednostavno, ovo je jako dobra stvar i nadam se da sam vam pomogao što se tiče ovog, jer meni se jako sviđa. Ajde, sad nećemo koristiti ovo, idemo jednostavno ovako iz prvog lica, do sad niti... Oh my god, presjeće me! Idemo iz prvog lica ovako da malo letimo, to jest da se vratimo do svoje kuće. Ajde, možemo li ovo... Ajde! Bravo. Vidite, možete lagano iz prvog lica, tako da... Da! Opa, to je to ljudi moji što se tiče ove epizode, ja se nadam da vam se svidjela, ako jeste ostavite like, share i subscribe, posjetite Facebook stranicu, lajkujte, posjetite moj Facebook profil, dodajte me za prijatelja ako želite, jer ima još malo mjesta, tako da... budete to vi, da. Pozivam Zobru da nam napravi jednu trku što se tiče ovih Elytri, kako god vi želite. Jednostavno, pozivam ga da napravi negdje trku kako on želi, on ima jako dobrih ideja, tako da nadam se će dobro napraviti i vjerujem da će biti jako dobro. To ću čak i snimiti ako radi. Tako da Zobra, eto, napravi trku za Elytre. I da, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tada lijep pozdrav i čao!